da spasimo sve, dajemo sada sve, pobedit ćemo, samo mi smo taj sjaj koji obasjava hotel. Toplo nestane, odbijemo, Mi smo sada tu, odbijemo, u dobru i u zlu, odbijemo, mi u sebe smo, odbijemo, čak svi zajedno. Bez dobre volje. To je pitanje refleksa, moraš da veruješ instinktima. Sve što ti uradiš ja mogu bolje. Da se kladiš? Važi. Dobro, gledaj i plači. Moje odovsko šesto čulo ne može da se imitira. Dobro na Duvenko, a sad se divi mom elitarskom šestom čulu. ko je to uradio? Pobedila si! Čak i da sam se trudio ne bi mogao ovo da postignem. Dambare, zar nisi čuo da se sa viljuškom ne igra, nego jede? Jel me čuješ, Dambare? Čaša je prazna, ali to je kap koja je prelila čašu. Hoćeš da se igraš, Tupane? E pa za igru je potrebno dvoje. Za mnom. Vilijamov klon ne bi trebalo tako da se ponaša. Nema veze ako ga kazne, nije čak ni ljudsko biće. Upravo tako, on je polimorfni duh koga pokreće bazični neevolucijski program za ponašanje. Ili običnim rečima, Vilijamov klon ne bi trebalo da bude sposoban da preuzima ličnu inicijativu kao što je pokušaj da imitira od ove glupave vratolomije, na primjer. Kako to objašnjavaš? Ne mogu to da objasnim, zato sam i zabrinut. Osim ako... Ako šta? Juče sam instalirao napriđeni softver za njega. Nešto što bi trebalo da poboljša njegovu veštačku inteligenciju. Znaš, nešto što bi ga učinilo manje tupavim. Misliš da ga imitiranje onda čini manje tupavim? Morat ćemo da se prilagođavamo u hodu. Možda ću morati da obrišem taj dodatak. Samo nam još treba da William mlađi počne da talasa. U svakom slučaju napredio sam super skener. Zahvaljujući podacima koje ste skupili tokom poslednjeg izleta na mrežu, mogao sam tako da ga podesim da sad može da pronalazi i druge replike. Misliš da ih ima više tamo? Siguran sam. U stvari, već sam uspio da pronađem i drugu repliku. Drugu? Koliko misliš da ih ima? Nemam pojma. Pretpostavljam da ćemo, ako ih budemo sve uništili, konačno moći da se otarasimo ksene zauvek. Super, volim kad tako pričaš. Kad krećemo? Večeras. Jesi ti bre normalan? Osjećam se grozno zbog Williamovog klona. Nema razloga da ti bude grozno, Elita. Kao što on kaže, on je veštačka tvorevina. Kao da to meni nisu rekli davno. Ali to nije isto. Klon nema osjećanja, Elita. Makar ne još uvek. Znači klon! Znači William nije zaista William, ne shvatam. Imamo ekskluzivu. Nemam više papira. Dobro, dosta je za danas. Nadam se da si naučio lekciju. Sljedeći put viljušku koristi da jedeš, a ne da katapultiraš čašu u pire onog pored sebe. Šta više, što si upotrebio, to ne samo da je nepromišljeno, nego i opasno. Mnogo je diskretnije koristiti loptice od hleba. Uči od eksperta. Loptice od hleba? Dobra ideja. Ne, zaboravi. Definitivno ne lopticom od hleba. Ako to uradiš, nateraću te da pišeš, ne smijem nikada se igram sa hranom. Moram da je katapultiram u usta čašom, mislim u usta sa pireom. Ne razumeš šta hoću ti kažem? Šta hoćeš da kažeš? Ne razumem. A? Spremni za pokret? Dobro, energetski stop. Repliko, evo me stižem. Od najveći, sjajni, strašni, neuništivi. To strahovito dobro zvuči, za ostalo ne znam. Ne zaboravi ko te prošli put spasao iz digitalnog mora. A ko je sredio na 2 megatenka i to sa talentom i stilom? Od veličanstveni! Dobro zvuči, od veličanstveni, a? Devirtualizovan sam zahvaljujući odu paćeniku, a da nije bilo mene. Pa smo osjetljivi danas. Ako hoćeš da budeš heroj, mogu da ti dam lekciju. Najbitnije je da ostaneš skroman. To je otprilike sve o čemu dečaci umeju da pričaju. Najbolji sam u ovome, u tome me ne možeš nadmašiti. Zato što nije skroman da prizna da ne može ni da mi pljune pod prozore iako zna da sam bolji. Baš smešno. Dobro, ode veličanstveni, hajde da vidimo kakvi će nam rezultati biti na kraju dana. Ej,
spustite ton malo i pustite me da se koncentrišem. Stabilizatori priključeni i provereni. Primarni pristup slobodan. Laserski generatori priključeni. Idemo. Holomrežni sistem priključen. Aelita, šaljem ti koordinate replike. Prijem, Jeremy. Turbo ubrzanje za 3 sekunde. 3, 2, 1. Vilijame, pišemo članak o kažnjavanju u školi za kadičke novosti. Da li misliš da Jim vrši preterani pritisak? Pa ima 120 kila, što znači da može dobro da pritisne. Nisam na to mislila. Mislim, nekad baš ume da bude zanovetalo. Jel shvataš na šta ciljam, Vilijame? Ne, izvini, ne vidim šta gađaš. Da nisi poludeo? To je teško za objasniti. Replika pravo ispred. Jeremy, našao si je u mikrobit. Sjajno! Izgleda da unapređenja na superskeneru dobro rade. Digitalni ključ u funkciji. Tvoj program za pronalaženje radi kao čarolija. Ovako ćemo moći da zbrišemo ksenu za cijeli čas. Ma nije to ništa teško, samo sam morao da rekonfigurišem pravac promenljivog algoritma na osnovu podataka koje ste mi doneli sa prve replike. Tebi je to prosto, ali za mene su to španska sela. Ima samo jedan sektor, pustinjski. Toranj je levo od vas. Vidim ga. Dobro. Sad parkira i skida dok aktiviram toranj za naše potrebe, da bismo mogli da se teleportujemo. Izvršeno. Pristali smo. Od njega nećemo ništa saznati, već mesecima je kao biljka. Prepusti to meni, ima da ga upecam. Čekaj malo, Vilijame, kako si me povredio što mi nisi odgovorio na pismo? Pa znam da obično momci učine prvi korak, a pošto sam odlučila da ti kažem šta osjećam... Šta? Napisala si mu ljubavno pismo, a meni nisi rekao? Nije, vidiš da blefiram. Stvarno mi je žao, Mili, nisam ja dobio tvoje pismo. Mora da je William. Šteta što Urlik nije teleportovan. Neće moći da se divi podvizima oda veličanstvenog. Da, iako ti je prošli put stvarno spasao kožu, zar ne? Ma daj, ne započinji s tim. Smirite se, ljudi. Čuvajte snagu za Ksenu i njegove drugare. Upravo sam našao Aelitu i Ulrika. Nalaze se u Novom Meksiku trenutno. Izgleda kao neka vojna baza, pošto nema nikog ne bi trebalo da bude teško. Pravo si, Ulriče, to jeste vojna baza i očigledno je napuštena. Našao sam plan na internetu pa ću moći da vam dajem smernice. Ksena? Ko je taj Ksena? Ne znam, jel ga ti znaš? Ali upravo si nam ti sad rekao da je Ksena uhvatio Vilijama. A ko si onda ti? Ja, William. Izgleda da ima 2 Vilijama. Ne, ima samo jedan, a to sam ja. Drugi je Ksenin zatočenik. Ako je Vilijam zatočen, trebalo bi da zovemo policiju, a? Nikako. Ratnici iz Lioka rade sve što mogu da ga oslobode. Ratnici Lioka, ko su oni? Slušaj, oprostit ću onom drugom Vilijamu za pismo, ako budem dobila neki dokaz da sve ovo ne izmišljaš. Dokaz? Nemam ga. Možeš da pitaš Jeremija da ti da neki dokaz na kompjuteru u fabrici. Mislim da sam ga našao. Ispred vas sa leve strane. U dnu hangara ima lift koji će vas odvesti u podzemni deo baze. Ovo mesto je baš čudno. Kladim se da smo u oblasti 51. Baza u Rozvelu? Ona sa onim vanzemaljcima? Ne, nije uopšte bila ovakva. Čekaj malo, a kako ti znaš kako izgleda oblast 51? Samo sam se šalila.
Šta se dešava? Otkud to da imam jedan aktivirani skener? Da se neko nije upravo devirtualizovao? Nisam ja! Što da idem kad je sad postalo zanimljivo? Nisam ni ja. Laserska strela! Ako to nismo bili mi, ko je onda? Nemam pojma, ali sigurno nije neko koga želimo da vidimo. William? William? William u fabrici? Kako izgleda? Spremit ću ja to! Jesi očekivao društvo? Jesi nabavio čips, sokiće, neki časopis? Ne ide ovamo! Ide dole, ka superkompjuteru! Mora da je došao da ga uništi! O ne, evo je nevolja! Kako je ovo mesto? Jeremy? Jeremy! Moramo da se vratimo u fabriku! Einsteine, jesi tamo? Jel nas čuješ? Nema potrebe da se dereš. Verovatno pokušava da smisli način da Williamu odvrati pažnju. Ti i ja moramo da budemo ovde. Kažem ti, moramo da idemo! Ode, Jeremy još nije teleportovao Ulrika i Elitu. Ne možemo ništa da učinimo za njega odavde, ne možemo njima da se pridružimo, znači čekamo. Mrzim da čekam! Mora da ima nešto što možemo da uradimo. Ima, da branimo naš položaj. Zahvaljujući njima neće nam biti dosadno. Nisam znao da te zanimaju kompjuteri, Williame. Wow, vidi ovo, izgleda kao scena iz Dželata drugi deo, a ovdje mi smrti na odove noge. Ono što me najviše brine je što smo izgubili kontakt sa Jeremijem. Moramo da nađemo način da stignemo do skida i da se vratimo u fabriku. Da prekinemo misiju, pogledaj oko sebe Elita, scena hoće nešto ozbiljno da sklopi ovdje. Ni meni se ovo ne sviđa ni malo kao ni tebi, ali Jeremiju je izgleda potrebna naša pomoć. Čak i da rešimo da se vratimo, za nas postoji samo jedan način da stignemo do skida. A sada biće sve dok potpunog uništenja superkompjutera i propasti male bande tvojih prijatelja. Ćao, Jeremy. Da nemaš neki dokaz da mi daš? Skide ruke sa Jeremija. Ćao, devojke, šta vi radite ovde? Hoću da idem kući. Ko je pravi William? Veoma je prosto. Pravi je loš momak. Slušajte, vas dvije treba da odete nazad u kompjutersku sobu da kažete ostalima da je bolje da se vrate ovamo i to brzo. Jesi li rekao ostalima? Dobro, bežimo odavde. O ne, moj overboard! Još jedna dokrajčena. Nemoj to više nikada radiš da me ne obavestiš! Nadam se da mu nisi skinula boju! Juho, ima li koga? Hej! Einsteine, šta ti je sa glasom? Prehladio si se? Ne, ovde Tamija. Tamija? Tamija, šta ti radiš u fabrici? Pa ovo je baš iznenađenje. Gde je Jeremy? Jeremy mi je rekao da se vratite odmah. Ko god da ste. Stižemo!
zabava je gotov. Idemo kući. Ovo je tvoj srećan dan, Tarantulo! Hasta la vista! Jesi li čuo to? Ako je da nije u fabrici, imamo veliki problem. Idemo. Važi. 1, 2, 3. Ulrike i Lida su se možda teleportovali. Juhu, ima li koga? Ove tarantule se kače ko krpelji. To će te zadržati, Vilijame, loši. Daleko mu lijepa kuća. Ne, nikako. Ide kod kompjutera. Može nešto da promeni u programu da se reši ostalih. Vrata u vodu, kreni, Vilijame, možda ga zaustaviš pre nego što napravi nešto baš gadno. Da! Ko si sad ti? Dobar ili loš, William? Dobar momak. Ode, ukrcali smo se na skida. Spremni za pokret. Ljubi, požuri! Evo! Krećemo. Ode. Dobro, svi smo na broju. Sledeća stanica Lijoko. Hvala na dobrodošlicu. Ja mislim da si ti loš, William. I ako misliš da ćeš sve pokvariti, sa mnom ćeš imati posla. Ne moram s tobom da imam posla, ali moram sve da uništim. Evo ga kanal. Spremni za turbo ubrzanje. Spremim. Kad god kažeš, princezo! Ti si ništa, samo nebitni, samo tuljak digitalne prašine. Reci mi da je to normalno, da je sve u redu. Nije normalno, komora za hlađenje, pregriva se i superkompjuter će dostići kritičnu tačku zahvaljivosti. Vojnik nije uspeo, moraš da zaustaviš Vilijama. Jel vidiš isto što i ja? Da, suviše mirno. Sad je kočite. Nisam baš bila raspoložena za petanje. Odvajanje. Ej, držite desne strane vikend vozaču! Jedna se zalepila za mene! Gore je nego kad zaboraviš čokoladicu u džepu od farmerki na vrućini! Još jedna obožavateljka luda za odomeli šansvenim. Torpedo! Ode, gore! Ja ću ga srediti! Samo za tebe! Dođi ovamo, lepi! Sad! Pa i to smo sredili. Zar se nisi umorio od toga da te ja stalno spasala? Svi na skid, što pre? Već smo izgubili dosta vremena. Jeremy, u Lijoku smo. Počinjemo proceduru prizemljenja.
možemo. O ne. Konjica je konačno stigla. Samo malko prekasno po običaju. A jeli? Još ćemo da vidimo. Pazi, mili, onog drugog Williama je dezintegrisao samo pritiskom na dugme. Šta si uradila s mojim skenerom? Nema vremena za časkanje. Jeremy, jesi dobro? Mi smo kod skenera. Šestero protiv jednog, bolje se predaj! Vrati se li oka? Hajde, beži! Vrati se odakle si došao! William je podesio zakasnelu virtualizaciju. Vraća se na mrežu. Šta više, uspeo je da isključi sistem za hlađenje. Dobro, uspela sam da zaustavim proces na vreme. Koliko se već borite protiv Ksene? Počeli smo pre oko 2 godine. Ovo se često ovako dešava. Ti se šališ, skoro svaki dan se bijemo sa Ksenom. Ovo će da bude najbolja ekskluziva koju smo ikada imale. Čekajte malo, da vam kažem još jednu tajnu. Super, da je čujemo. Razlog što se svega ovoga nećete sećati je... Povratak u prošlost sad! Znam šta misliš, ali jako mi zvuči primamljivo, neću to više raditi. Mudra odluka ode, naročito ako će Williamov klon da imitira tvoje vratolomije. Ne bismo voljeli da skreće pažnju na sebe. A umeđu vremenu pokušat ću da napravim novi program za poboljšanja. Siguran da ćeš da izbrišeš ovog starog. Taj dvojnik se borio s tobom protiv pravog Williama. Da, znam, ali... U stvari, kad sam ga napravio, koristio sam neke programe koji su već postojali na superkompjuteru. Napravio ih je Franz Hopper. Uradio sam to jer mi se žurilo, ali mislim da su neki takvi isti programi korišćeni za stvaranje... Ksene. O, baš lepo, Frankensteine! Bolje nađi Williama ili ćemo imati Ksenoštajna mlađeg među nama. Što je još gore, ljudsko biće. To ne može da se desi. Bez unapređenja Williamov klon neće biti ništa više od običnog programa.